Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću mesiti beli hleb. Za to mi je potrebno brašno, maslinovo ulje, voda, so, šećer, mleko i suvi kvasac. Da ću kvasac staviti u činiju koju ću mesiti. Da ću šećer i sipat ću malo vode. I dodat ću prstohvat brašna. I sad čekat ću jedno 2-3 minuta da se kvasac rastopi. Evo, kvasac se rastopio. I sada ću dodavati ostale sastojke. Brašno, so, ću malo izmešam. Ulje, mleko i sada ću mesiti. Sipat ću vodu. Ostatak mleka. Sada ću testo staviti na radnu površinu i tamo ću nastaviti da mesim. Posuću brašno. I sada ću mesiti jedno 5 minuta. Nakon toga ću ga ostaviti da testo naraste, prekriti folijom. Posle toga ga premesiti još jedan put. Testo vratiti u posudu i prekriću foliju. Evo, testo za hleb je naraslo. I sada ću ga malo premesiti. I hleb ću staviti u kalup koji sam premazala margarinom. Gore ću poprečno zaseći na par mesta. Prekriću folijom i ostavit ću da testo ne raste u kalupu. Arenu sam uključila da se greje na 210 stepeni ću peći hleb. Evo, sada ću kalup sa hlebom staviti u arenu da se peče. Peći ću jedno pola sata, odnosno provarit ću da mi ne pregori. Evo, hleb se ispekao. Sada ću ga premazati sa četkicom s vodom. I umotat ću ga u mokru krpu, salvetu. Ostavit ću jedno 10 minuta i onda ću ga izvaditi iz krpe. Ovaj recept, kao i ostale moje recepte, možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina kuhinja. Hvala što pratite moj kanal.